Tokom emisije Pretres sa Milanom Miloševićem, Filip Car je otkrio šta se dešavalo sa Milicom Veselinović u spoljnom svijetu, a potom pred cijelim stolom i pred Aleks Nikolić hvalio umijeće Maje Marinković u krevetu. Hoću totalno da se izuzmem iz ove priče, seks sa Milicom nisam imao, to je pod broj 1. Ono što nas je spojilo je nešto van kamera i van realitija. Trebali smo da se dađemo, ali ja sam zajebao. Posljednji put sam zajebao kada je bila u karantinu. Ja sam zaglavio skandarili sa nekim prijateljima, a trebali smo se da se vidimo pre nego što je otišla u karantin. To što ona ovdje radi mene ne zanima, ali realno nismo imali ništa ozbiljno. To je istina, ona je napolju stvarno bila lojalna. Ništa nije drukala mene po novinama ni nikome, a to što ovdje ima sa Markom stvarno nije moja stvar. Kada bih se uputio, ja kao što umem, bilo bi kako ja kažem. Milice, nemaš ništa od toga, tako da nema potrebe da se dodvoravaš meni, rekao je Filip. Ne radim ja ništa zbog tebe, prekinula je Milica. Vidim ja sve, ali sam preuzeo krivicu na sebe, da Milica ne bi bila kriva. Ponavljam, sve što je bilo, bilo je napolju. Telefonski smo se svaki dan čuli, pričali, dogovarali viđenje. To je jedina istina, nastavio je on. Ja sam ovog leta pazila na sebe jer sam znala da ću da uđem i jer nisam žalala da ulazim u ove situacije, vikala je Milica. Da li ti je Milica rekla da se čula sa Mensurom pred ulazak, pitao je Milan Aleks. Jes mi to rekla, ali zaista nije ništa strašno. To joj je bivši momak, odgovorila je Nikolićeva. Ja sam rekla da mi je pisao sa lažnog profila, ali se nismo vidjeli i to ja sam rekla, iskreno. Znam kakva bi reakcija bila da ga vidim. Danas kada je stigao onaj meda gdje piše Menci, nisam osjetila ništa. Nastavila je da više viče Veselinovićeva. Mi jesmo kontaktovali kakav je Filip u krevetu, ali na osnovu onoga što smo vidjeli na klipovima, rekla je Milica. Nemoj sad da lažeš, vikala je Nikolićeva. Moji mind seksualni odnosi su bili drugačiji od svih ovdje koji su bili. Bili su dobri, dugometražni i sjajni. Izvini Majo, ti si sada u srećnoj vezi, ali moram ovo da kažem. Jer nas spominju, rekao je Filip. A zašto ih ne ponovite? Očigledno je da Filip ponovo želi da opšti sa Majom, zaurlala je Aleks. Nemojte da me mešate, molim vas, iz poštovanja prema Bilalu ne mogu da komentarišem. Branila se Maja. Hajde da budemo malo iskreni, sve vrijeme gledaš u Maju, a i ona u tebe, rekla je Aleks.